Nee, nee, nee. Pas maar. Ja, sorry. Ja, ja, ja. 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 Ja, Wait, yeah, wait, yeah, wait, yeah, wait, yeah, yes, who comes in, bro? Yeah. Član Socijaldemokratske partije Srbije Đorđe Žujović, koji je bacio kofu kreča na mural Ratku Mladiću u Beogradu, kaže da to što je uradio ne smatra činom lične hrabrosti, nego činom normalnog čoveka. Mogućnost da ovakav mural egzistira u centru Beograda ili bilo kom delu Srbije me duboko posramljuje kao građanina. Nemam razumevanje za one koji taj mural brane, i nemam razumevanje za one koji pokušavaju danas da Ratka Mladića postave kao simbol vrednosti ili simbol nečega dobro. Zlo je zlo i treba da se kaže da je to zlo. Inače, aktivistkinja za ljudska prava Ajde Ćorović juče je privedena nakon što je bacila nekoliko jaja na mural Mladića na uglu Njegoševe i Aleksine Nadovića u Beogradu.